Рождество Твоє, Богородице Дєво, радость возвести селене, і з Тебе вовосія сонце правди, Христос Бог наш. Розруши клятву та деблагословеніє і упразни смерть дарована живот вічний. Помолимо се Господу. Господи помилуй. Господе, Ти си све својом ријечи успео и наредио и ово сјемење с разним плодовима и осветио не који их једу, јер служители Твоји принесоше ову Твоју славу и част и спомен рођења пресвете Дјеве Марије и упоменони којом реше у благочестивој вјери, онима које ово спремише и спомен врше и испуни благи се молбе на нихово спасење и да окусе Твоја вјечна добра, посреднички молитвами пречисти владишце наше Богородице увек Дјеве Марије, чиј овај хлеб и ово вино духом Твојим свети, јер си свет свагда сада и увек и у све вјекове вјекове. Амин. Господе Исусе Христе Боже наш, благослови свете, Дјеве Марије, приносимо Ти Господе Боже, све щедру жертву пребесни и Твој жртвеник. Амин. У име Отца, амин. Сина, амин, Светога Духа, амин, сегда нині присно и во вјеки вјеков, амин. Ја ти, мученици, же добре страдал чество ваше, и јенчаше ся, молите ся ко Господу, помилувати ся душам нашим. Слава Тебе, Христе Боже, агаје. Христос, возвреди нас. Сину и святому Духу. Христос, возвреди нас. Молитвами Богородице милостиве, очисти множества согрешени нашим, и нині и присно, и во веки. Амин. Молитвами святих Отаца наших, Господе Исусе Христе, Сине Божи, помилуй нас. Амин. Нека и сретно, Богом благословено, сретна вам слава, Богом благословена дуговječna, ovogodišnji kolačar, gospodin Milivojević Vladimir, on je imao tu čast, da kažem svetu čast, a ujedno i dužnost i obavezu da ove godine bude kolačar. Da li ima neko za iduću godinu da se dobrovoljno prijavljuje? To je gospodin Miško naš, ja ga znam kao Miško nadimak, ajde da kažem, ne dajte jedan drugome vijenac i to jedan...